Dobar dan, dragi prijatelji. Danas je na redu patlidžan na roštilju. Patlidžan ne cedim, nego ga direktno onako isečenog stavljam na roštilj kavu i kad ga okrenem, onda ga malo tek poskam ulje. Znači onako suvo stavljam na suvu tavu. Malo ulje maslinovog i malo soli. Vrlo malo popaž kapit na svaki komad. Drugu stranu i ne solim. Tako radim samo sa ovom jednom. Patlidžanu je potrebno 3-4 minuta da se ispeče, ali to se dobro vidi. Zavisno od temperature koje ste stavili i kako ste zagrijali tavu. Kad je pečeno, mekano izvadite. Stavimo još jedno, ovdje sam ja pekla samo jedan patlidžan, a vidjet ćete koliko je ispalo. Kao dodatak je dovoljno za dve osobe, a ako hoćete da vam to bude glavni obrok, onda je baš da se najede jedna osoba. Vidjet ćete kako ću dalje da ga pripremim. Sad drugi deo koji nije mogao da stane jednom. Sve vadimo na tanjer. Znači stavljamo ga suvog, a pouljimo ga sa gornje strane. Da ga možemo još jednom okrenuti. Pouljimo i posolimo. Kada je ovo sve gotovo, jedna i druga strana, pripremamo preliv. Za preliv ćemo staviti maslinovo ulje, ovo je mala šoljica od kafe, dva čena belog luka koji treba ispasirati, i dodati malo soli i sitno isackan peršun. Evo, već smo stavili na naš patlidžan. Da bi jelo dostiglo vrhunac ukusa, dodajemo parmezan. To je zaista divan spoj, patlidžan i parmezan. Probajte. Pa ćete se uveriti. Ako ste vegan ili ste na postu, ne morate stavljati sir ili možete neki postni po vašem izboru. Ako vam se sviđa ovaj recept, zapratite moj YouTube kanal. A sigurno će vam se dopasti ako budete to napravili jednostavno i lako. Prijatno i uživajte u ovom divnom obroku. Ako se ohladi, može da bude i salata uz neko sljedeće jelo.